Tako je, od ovih likova bi bilo veze s kojim se družila i koga bi jednostavno zavljala. S ovim bih se družila. Dobro. S kim bi bila? Ni sa jednim. Sad najde s ovim, Kara. I šta si pitala te? I koga bi zabiša? Potpuno ste ne bi ništa. Ona ne vore. Dobro, zašto? Ne, sam ne dopada. Šta ti se ne dopada? Nego spol. Sa kojim od ovih likova bi bili u vezi, s kim bi se družili i koga bi zapišli? Družili bi se s ovim. Ja bi bila u vezi. I koga bi zapišli? Ja bi ne znam. Zašto? Morate da odrao to pitanje. Zato što nekako ima taj pogled neki. Da. Vero? Ne, da mene liče neki glumca koji ljudi ne ljubi. Pa to, da smo i došto. Ne znam, mislim, nismo li još. Pa koga bi zabišla? Njega bi zabišla? Da. A sve bi bilo ovdje? Sad nije. Dobro. Ili sve? Dobro. Dobro. A nekad sam zašto. Sa kim bi bio u vezi? S kim bi se družio i koga bi potpuno si završao? Prvo pitanje. S kim bi bio vez? Pa, srkinju. Sa ovom ovom. Jel treba neki razrešenje? S kim bi bio? Da, moram da vidim. Pa ne znam. Možda od ove tri djevojke ne privlačite. Dobro. S kim se družio? Svi. Ja moram, mogu da kažem svi. Ne, možeš, jedno zabićeš. Jedno zabićem, a mogu dve. Znači jedno. Dobro. Ajde. Šta? Ovo. Da se družiš? A ovo bi zabiješ, reci zašto. Da kažem zašto ovo ili zašto zabiješ ovo. Zašto bi ovo zabiješ? Zašto bi ovo zabiješ? Pa prosto, ja... Ja sam Čovjek Valić da bi zabrao sve tri i sadružen, ali sam, ne znam nije, zašto sam. A djevojkom bi se družio, koji bi zaobišao i s kojim bi bio u vezi? Podružio bi se s ovom Madonom. Dobro, sa kojim bi bio u vezi? U vezi bi bio sa ovom djevojkom. I koji bi zaobišao? Zašto? Pa zato što ima neki oče, on bi zaobrao. A šta bi s ovom bio u vezi? Kojom sam rekao? Kjom? Pa zato što mi liči tako, ne znam, privlačen. Sa kojim bi bila u vezi, s kim bi se družila i koga bi zabišla? Nije bi zabišla. Ne bi bila u vezi, s kim bi se družila. Zašto? Pa ne. Možda mi on privlačen. Dobro. Družila bi se sa njim. Zato što mi ima neku dobročnu facu, s njim bih bila u vezi zato što mi je nekako privlačena, njega bih izbjegla zato što mi je jedini prostor. Sama mi bila u vezi, sama mi se družila i ovom bih izbjegla. Zašto? Pa ovaj mi je lep, ovaj mi nekako pametno djeluje, ovaj me ne bi. Pričaš mi s kim bi bio u vezi, s kim bi se družio i koga bi potpuno izbjegao? Pa nekako mi je ova slađena. Ovo mi je nekako stara, tako da bi mogu s njom da se družim. Ovo mi je ništa. U stvari ova je ona poznata glumica, ona može. Ne, s ovom bio, u vezi s ovom bi se možda družio, ovo bi izbjegao. Zašto? Ova, u vezi ova druženja, ne znam zašto tako izgleda. Dobro. Kojom bi se družio i koju bi izbjegao? S ovom bi se družio. S kojom? S ovom bi se družio, ovo bi izbjegao, s ovom bi bio. Zašto? Ne, nekako mi je ova mnogo nafurana. Ova mi je gotina devojka, ova je onako klopčica. S kojom bi bio u vezi, koji bi ono potpuno izbjegao i s kojom bi se družio? U izbjegao vidim je očinu loša. S ovom bi možda bio sam plav. Ne, izbjegao bi ovu god, ova mi je zna baš opasna. Ne bi se družio. Sve mi se družio. Zašto? Pa zato što ima onako osmijek, onako lijep. U vezi, koga bi izbjegla i... S kim bi se družila? S kim bi bila? S kim bi bila u vezi. Dobro. Njega bi izbjegla. U stvari ne, s kim bi se družila, a njega... Zašto? Ne znam. A moram da kažem...
nekako naj... najodbojniji, ne znam koliko. Koji bi od njih bila u vezi, sa kim bi se družila i koga bi izbjela? Joj, izbjegla bih možda ovog, družila sa ovima, bilo vezi sa ovim. Zašto? Zato što mi ovaj djelo je nekako potvarilo i loše, a sa ovim bi se družila što djela da je pametan, a ovaj mi je djelo je normalno. I s kim bi se družio i koga bi izbjela? Sa kojom od ovih djevojaka bi bio u vezi, koju bi izbjegao i sa kojom se družio? I zašto? Sa ovom bih, koju bi izbjegao i ovom. A s kojom bi se družio? Družio bih se sa ovom i sa ovom bih izbjegao. A zašto? Pa ne znam, zbog izgleda nešto. Ona je ubica, znaš, ona je džendepova čerka Bi, a ovo je naša podata glumica, Vesna Čivočić. Izvolite. Ne znam, sa njim bih se družila, što nekako mi je bilo i opušteno, zato što nije previše opušten kao ovo, a ne izgleda mi kao Štreber kao. Dobra. Mislim, znači što Štreber je loš, nego zato što ne znam. On mi nekako djelo je najzanimljiviji. Sa njim, i što je treće? Koga bi izbjela? Pa ne znam, nikom ne bih izbjela. To je, na primjer, bila bi u vezi sa njim, zato što mi djelo je mnogo ozbiljno. Družila bi se sa njim, zato što mi djelo je mnogo opušteno. A možda bih izbjela njega, zato što djelo je mnogo štelo. Sada, reci mi, s kojom bi bio u vezi, s kojom bi se družio, a koju bi potpuno izbjegavao? S kojom bi bio u vezi? S njom bi se družio, nju bi izbjegavao. Dobro, ima li neki razlog zašto? Pa ne bi nikog izbjegavao, nisam tako osoba da neko izbjegava, ali ako baš mora da se zabere, ja bi šta ću. Dobro, ako imaš nekakav razlog za tvoje odgovore? Nema, malo možda tužno lice, mislim, ali nije rado da bih izbjegavao, nego eto, čisto možda bi s najboljim manje bio kompetitiv. Osobe, s kojom bi bilo u vezi, s kojom bi se družila, a koju bi inače ste izbjegavala? Sa njim bi bila u vezi, sa njim bi se družila, njega bi izbjegavala, s ovim bi bila u vezi, zato što ima bradu, ovaj izgleda kao Štreber i zato bi se družila, bi mogla da pomogne oko škole, a ovaj mi djelo je nabeđeno, zato ne bi njega bi izbjegavala. I poslednje pitanje, da li bi kad bilo u vezi sa HIV pozitivnom osobom, ubicom ili osobom romske populacije? Sa HIV pozitivnom osobom, jer ako ga volim, umrećemo zajedno. Dobro.